pozdrav svima ljudi, ja sam Ako i danas ćemo igrati Brawl Stars, kao što vidite s menom je Makaro. Dara. Makaro! Svako će igrati jednu rundu, prvo ćemo igrati 5 rundi showdowna. Da. Je li tako Makaro? Da. Da ga ne. Showdown, solo. I mi smo danas otvarali, ja sam vam otvorila 2 mega boksa, iz prvog boksa sam dobija 7 itema, dobija je gadget za ovoga Dajmanajka. Dajmanajka. Ovaj tu. Da nije ovaj. Ne, prvi je, prvo je. Ne, fuj. Prvo je ovaj tu. A onda je ovaj. I drugi, znači ta 7 itema, prvi je bio item ovaj, a drugi je bio Sprout Brawler. I otvorili smo... Evo ga, spravo, skroz ovo. Ne. Ružno. A, vidi ga. Ružno. Šta on radi? I drugi mega box. Ja sam ga otvara i dobija sam 6 itema i dobija sam za Dynamajka. Ovaj tu. Gadget. I tako dalje. Da. Čekaj, a sada ljudi ćemo, svako će igrati po 5 rundi svega. Znači prvo će on igrati 5 rundi. Da. Ne. Ovo. Da, prvo to. Će on igra 5 rundi, pa onda ja, pa onda... uglavnom on će prvo igra 5 rundi. Da. Evo ljudi, upalit ću ja kameru da se vidi. Evo, samo tren. Evo ga, mak... Čekaj da namislim kameru. Ja sad igram, na vezi. Znači, to smanjim malo. Hvala. Ja sam prvo umro, ljudi. A sada igra drugu. Ja igrat ću s nekim drugim brawlerom, ovo je jako loš. Mislim, dobar je, ali... Ljudi, dobija sam PlayStation 5, vidite. Da, vidiš. Snimaj, unbox. Unbox. Ubrzo će bio onaj gameplay. Sad ću ja igrat sa... Sandy, Sandy, da. Sandy, to je Sandy, žensko. Sandy, a ne... To je žensko. E, pa da. E, pa dobro. Evo nas. Evo mene, ulazimo u game. Evo ga. Gospodine. Gospodine! To je srušen ova dva čuda struje. Čuda struje. Nezgodno. Bume. Najneozgodnije. Vidi ga. Mako. Igra, ajde. Sad ćemo ubiti. Daj vidit se faca, pogledaj se face. E sad vidim. Sad ćemo ubiti ovoga. 100%. Milion posto. No, ko najgore gleda. Au, mi smo mrtvi. Au. Ne, low. Ajde, ća, mi smo mrtvi. I tu otišao negdje. Evo, Mako. Koga ćemo sad uzeti? Evo, imam broj od 0 do 36. Evo... 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ovo je treća. Ovo će sad biti treća. E, dobro. Uzeli smo Jesse. Jesse nije mi nešto. Inače, ja i Stipe nismo nikako igrali Brawl Stars. Mene to poslala, dosta ne kaže što od igrice. Veliki izmet od igrice. Govno od igrice. Jao, ide četvrta runda, jao, ljudi, jao. Pogledajte,
Čekaj, to je to četvrta. Sad će biti četvrta. Daj, nemoj umirat. A da, ne. Pogledajte ljudi njegovog mobitela. Slomija ga je. I to je bio. E, idemo sad ne otvorit ovaj boks i ništa. Ne, zašto otvaraš? Možeš ostaviti ono pa da... Šta si to ne... Bravi. Ne, prvo ćemo showdown. Ajme, dobro. Ajme, ovo. I sad idemo, ja imam 034 broj. Koji ćemo stiti broj? 034. Da. 16. Onda tamo ovdje je Jesse, gdje je Jesse. Gdje je Jesse? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evo ga. To su samo obrzo izbora. Samo malo spusti, da se vidi kac. Sad ćeš. Sidi na stolicu. Ok, možeš. Možeš samo da snimat. Zove. Koji snimam. Evo brzo. Ja tu nisam igrao 2 godine. Tako, mislim, ja nisam baš 2 godine, ali nisam ja. Jer nije, nisam baš 2 godine, ali godinu dana nisam. Nisam ja baš ovo dugo igrao. Jedno ona za kad ono snima, jedino to. Jedno. Sad ne znam. Ko je? Šta je bilo? Ne vidim. A ne kagam. Gdje si, Mare? Mare. Alo, Maru. Mrale. To je Mara. Jao, pogledaj si te. Dobro, što nam uhita se. Dead. Dead. Mrda. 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 Tako si mrda. Dok ovaj tu ne ostav. Lulja. Okreći. Pa 100% ja nisam precizan. Osjećam se, nisam spet. A vidi, vidi, on prizvišće. Edgar, nema to kod mene. Dead. Evo se jedna runda i... Dead. Da, samo moram pomaknuti ovaj znak dole. Evo. A ne! Dobro. O, evo broj 4. A sad ću bilo koji za kraj. Znači ti. Upgrade sam ga na level 3 da mi bude jači da vinam. Idemo sad. Sorry. Borna i vrta. Što me to... Ja sam tu nubaru dobio, a niko ne igrao s njim. Već sam ok. Vidi, zašto se priti... Naša nije mene briga. Vidi, ne vidi što sad. Nemoj se da crkne. Vi što crkneš? Neko je da stavno se crkne. Neko, vidiš, imaš sad... Imaš sad veći... Šta? Vidiš šta imaš veći da ga možda iza line odiš u kuću. E, sad je mako na redu. Ajde isto. Ja bit će ovaj kraljev i kad budeš gledaj TikTok smanji. Hoćemo zajedno. Basketball. Može kada ja odigram još ovih 5. Okej. Krećemo, a ja ću isto igrati s ovim likom, zanima me kako je.
Jo, baš mi smeta kameri, moj prst. Aha! Oga, ja već dobija jedan kill. Evo ga, ljudi. Znači, ovo ću napraviti, ne kužim šta sad, mogu dalje pucati, jel? Nešto tako. Evo ga, samo tren. Okej, ljudi. Da vidite kako čudna držim mobitel. Ne. E sad će umrit ova ženska. Ne, no, prosti, krivo sam ubija. A ubije, ubije. Ja, on još je Sandy ovdje bio i bila, ja. Kako me pripala? Kako me pripala ova ženska? Ne, ja sam dead. Šta? Ljudi, ja imam men. Imam men. Ne, fuj, ne me dirate, ščuva. Alo? To je ružno, to je ružno. Alo, noob. Plebaro! Plebaro. Ne, ja sam dead. Ajde, dođi, dođi sad. Dođi plebaro, ajde. Ja ne šalja sam se. Ajde, dođi. Ne, dobro. Prvi je win! Ja nisam nikako win. A ja, da mi bara vidi ga, gleda tu. Igra, ja. Gleda TikTok. Ne gleda TikTok. Glaš. Dobro, you are first. You are first. Ten trophy. Znači ja malo... Ajde više, ček sam. Je sad. Ja smanit ću. Vanču malo kameru zato jer smeta. Žele stane da ne smeta ću. Ode malo, da. Čim se ok ako ovdje stavim. Uprovat ću ga staviti. Šta je ovo? Lošem. Amo vidi jel ima šta u shopu. Za kupi za 10 gemo, za 15 gemo. Šta je Epic Brawler? Ne postoji ti niša za tako. Ima, ima, sigurno nešto. Sam se treba naći. Ovo, za ovoga, sve ga mogu upgradeat, jel? Ja. Fali mi još jedan za Rick. Još jedan ovaj mi fali za Rick. A, Ricko... Kada zobi ove pink? Ljubičaste zvijezde. A. Ljubi, pogledajte, skoro 9000 trofeja. Fali još malo. Fali još 21... Ne. 31 trofeja. Uglavnom fali. Želim se sad iskrinđati. Ne! Šta ne? Da. Umri slobodno. Ajde. Bravo. Opa. Uništi se. Bra. Bum. Bum. Ček, sad ću to. Dođi vamo, nubaro. U isto vrijeme. Smo se ubili. U isto vrijeme. Jesam dobija? Je, dobija sam. Slušavo, Ivano. Ovaj Makaro, ubili smo se u isto vrijeme. Čuješ? Sad čujem. Koliko ti fali do 9000 do mega boksa? Biće 9 trofeja. Ja min. Ne. Par vina, još 3 najviše. Samo vine. I šta si dobio to mega boksu? Ja. Je li tu garantirana brawler ili šta? Ajde.
Ubija sam ovoga. Sad ću pokaviti. A ovaj se taman nije kap, nije ga niko ubije. Opa, manje od 20%. A izdržat će. O, ima splash damage, nisam to znao. Opa, evo ga. Mede, alo, Medo, Brundo, ponaše se ludo. Medo. Da, za mene, da. A, fuck. Pišća. Medo. Ubit ću ti medu, Nita. Ne. Zna sam da si tu. A, vidi je. I mislim da je to... To skida damage. Dead. Drugi win ili treći. Ne, ovo je treći. Treći game i drugi win. Još dvije igre imam. Još mi fali 9 trofeja. Big Boss ćemo ostaviti. Čuješ? Još 9 trofeja mi fali. Još 9? Da. Jesi vina? Jesam, sam još fali 9. O, dobar dan, Jesse. Kogo da je, ne. Sti Jesse. Mrš. Ne. Ja sam izbjegao. Ne! Surge! Dobija sam 2 trofeja, još 7 trofeja. Yes! Okej, ljudi, molim vas, pomozite mi da dođem, zovite sve prijatelje, zovite sve. Da se subscribe pa da dođem do 100 subova. Subscribera. 53. Sina sam izgubio sam par. Šta kako? Pa tako da sam izgubio. Neko se unsubscribe. Ko sam subscribe, nek se odmah opet subscribe. Jeste čuli? Ili će vam doći Baba Vanga u krevet. Jeste čuli? Ne, Baba Vanga će doći u krevet ako me ubiješ. Ovo je zadnja i peta, je li tako? Peta je zadnja, ne zadnja i peta. Dobre. Ja, ovo... Dobro je naš Makaro reka... Ajde umri ženska glavo. Ne, ubit će me ženska glava, fuck! Lager, uf! Ajde! Ne! Alo! Ne, nema, nije pošteno, ali ne! Nubaro! Ja sam sretan, ne... Yes! Šta? Vidi! Taman, gledajte. Gledajte trofeje. Evo prvo. Prvo mega box. Big box. A ne po, vi koliko sam povećao. Idemo. Okej. General ništa. Šta ništa, Ivano? Kaj si sretnik? Sretnik. Sretnik, isto. Šta mi to si tluca? Ništa još. Šta mi to si tluca? Njegic. Još nešto mi svjetluca. O, dobija sam maksa. I još bonus. Jo, okej. Okay.
dva nova brawlera nešto. Što još u shopu? Ljudi, ja gubim! Okej. Okay. Gledajte ovo. Gdje je Max? Jesam dobio Max? Yes. Ko mi još fali? Baz, šta ovaj baz? Baz. You can run, but you can't hide. Yeah. Ok, ljudi, ljudi, ako želite gledati gameplay kako mi je nas dvoje igramo, morat ćete pričekati do sljedeće epizode. Dobro, ljudi, vidimo se uskoro i bok! Subscribe-ate se, lajkujte video i ja bok! Bok!